Za kraj, vi i ja smo se, sad ću malo uvoda napraviti da se šalim, dogovorili oko 11, sad je pretpostavljeno već pola 12. Znate koliko je sati u ovom trenutku na satu u Tijabari, onom gradskom? Ne. Da, 14.35. I to tako stoji stalno. Pošto je vas časovničar, koji je samo inicijativno to popravljao. Pa su mi napisali da je to poklonio ne znam ko. Jel teško da platite nešto da neki časovničar to popravlja? Verovatno nije teško, ali stvarno ja ne mogu u ovom trenutku da vam odgovorim na pitanje ko bi to mogao da radi. Mislim da čovjek koji je to radio da je u penziji ili u godinama. E sad, da li to njegov sin se takođe tim bavio, da li on može to da radi? To je pitanje koje možete da se reši. A pošaljite jednog čoveka ili naći neku časovničara? Slažem se da treba da radi, ali stvarno u ovom trenutku ne mogu da kažem... Evo, nek se javi ko hoće popravljati, pa mu dajte neku nagradu.